Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Koliko sam potrošila para prošle nedelje. Ovaj video snimam zato što mislim da je veoma zanimljiv da vidimo koliko to para nam se daje, a koliko zapravo trošimo. Odnosno, kažu neki da može da se preživi i sa 300 dinara dnevno, ja im se divim apsolutno. I zaista se divim ljudima koji umeju da uštede pare i koji umeju zaista sa malo novca da funkcionišu, a da ne govorimo o računima i svemu ostalom. Namerno sam izabrala nedelju da vam snimam kada zaista trebam da potrošim, da kažem, možda čak i više nego inače, jer me čeka odlazak u Beograd, tamo obično dosta para potrošim. Takođe ja na hranu jako puno trošim i moram da odem ove nedelje i kod frizera, tako da ću da vidim koliko to ja zaista para trošim. Inače, ja zaista nemam predstavu koliko trošim na nedeljnom nivou. Naravno, kažem, frizer mi nije svake nedelje, njega obavljam jednom u mesec i po dana, ali eto, ova nedelja mi je zadužena za njega i takođe u Beograd idem svake druge nedelje, tako da opet one nedelje kada ne idem manje možda potrošim para nego kad odem, iz čistog razloga što kad odem kod mame iskoristim priliku da odem svuda negde jer ne moram da kuvam, ne moram da spremam kod svoje kuće i onda tako odlazim i kupujem možda čak i neke gluposti, vidjet ćemo. Tako da ovo će biti nešto novo i za mene, neko novo saznanje jer ja zaista nikada nisam vodila evidenciju i nemam pojma koliko trošim na nedeljnom nivou. Lično mislim da nisam neki troškadžija i da ne trošim nešto previše, ali kažem, vidjet ćemo, živet ću potpuno normalno kao što živim i trošit ću i prikazivat ću vam sve troškove onako zaista kakvi oni i jesu. Krećemo! I evo mene da se javim, danas je sreda, negde oko 10 sati ujutru, pijem kafu posle doručka i planiram da izađem do prodavnice. Moram da kupim danas samo što mi je potrebno za ručak, zato što posle toga idem kod mojih roditelja i tamo planiram da ostanem nekoliko dana, tako da gledat ću zaista samo da kupim što mi je neophodno. Planirala sam danas za ručak roštilj, kobasice i krompir. Krompir imam, tako da to neću kupovati. Planiram da kupim sveže paprike, mladi luk, možda nešto od voća, to bi bilo to. Takođe, verovatno ću svratiti i do apoteke. I tamo znam da će ostaviti gomilu para, zato što je to uvek tako. Dobar dan, ja mislim da im košta 1000 dinara. U svakom slučaju, kada se vratim, snimam vam račune i šta sam kupila. I stigla sam. Situacija je sledeća. Kupila sam roštiljske kobasice, dva pakovanja. Meni je trebalo po broju, tako da nisam gledala gramažu. U svakom slučaju, ova dva pakovanja plaćene su 232 dinara. Dalje sam kupila mladi luk, papriku 5 komada i ovu malu kuticu kupina. Sve je plaćeno bez roštiljskih kobasica, samo da vidim, 351 dinar. I sa roštiljskim kobasicama račun je bio ukupno 582 dinara. Znači katastrofa, ljudi moji. Znači u apoteku kad uđe čovek, nema šanse da ostavi ispod 3217 dinara. Bukvalno sam kupila 4 stvari i u šoku sam. I stigli smo u Beograd i sada je negde oko koliko, pola sedam. Uglavnom, mama i ja smo krenuli do prodavnice da kupimo sve što nam je potrebno za picu koju ćemo praviti sutra, jer dolaze deca Tara i Jovan. Samo da vam se neko javi. Dobar dan. I onda idemo još da vidimo neke gluposti. Ako nešto nađemo, naravno ja kad god dođem u Beograd moram negde da idem, da izlazim, da kupujem i nadam se da nećemo puno para potrošiti. Uglavnom snimam vam sve kad se vratim šta smo kupili i naravno račun. Obožavam ova prepličija jaja. I gledam sada za picu da li uzeti masline ili ne, ali garant deca neće hteti da jedu. Ljudi moji, jeli se uzeo odavde. Ja obožavam, znači,
ravioli, ali sve vrste testenina obožavam. I u potrazi za šampinjonima, gde sam završila? Slatkiš. Znate šta, ljudi? Znači, ja obožavam ove bananice. I evo naše male, jadne korpe. Dobro je, mama. I završena je kupovina. Šta je kupljeno? Dve vrste kačkavalja, mozzarella i gauda, origano 3 kesice, šunka i dnevni ulošci. I račun za ovo sve navedeno jeste 1139 dinara. I ovo je sledeća kupovina bila. Ne smijem da vam kažem šta je šta i zašto je šta, zbog nekog od videa. Uglavnom sve je plaćeno, lažem, 125 dinara je plaćena samo ova prskalica, a ostalo je plaćeno 510. I današnja kupovina završena, znači sreda se definitivno završava, pošto je sada 15 do 8, tako da čujemo se sutra. I jel me, ljudi, danas je četvrtak, ja sam u Beogradu kod mojih roditelja, što znači da sam na besplatnom punom pansionu, ali to ne znači da već negdje nisam krenula i naravno kao i svaki put kad dođem kod njih idem obavezno u Lidl jer im je bukvalno pored zgrade, tako da ja obožavam da onda kupam neke stvari kao što je pecivo, znači obožavam i pecivo, namaze sa belim lukom, da se seto, brašno, da. Brašno za pekaru, znači ko ima pekaru, njihovo brašno je definitivno najbolje na svijetu. Ja obožavam da kupim njihovo već kao gotovo brašno mešavinu za tu pekaru. I možda znači još nešto, u svakom slučaju ja vam pišem kada se vratim, odnosno da snimam šta sam to kupila, koliko je koštalo i da, danas planiram da odem i do Džamba, ali to tek predveč onako kada zađe sunce, jer je već takao, ja sam bukvalno mokra, a 35 je ja nisam u hladu, tako da sve vas uglavnom obaveštavam i naravno koliko sam para potrošila. I evo ga na kraju kako sam završila u Lidlu. Naravno slikam vam kad dođem kući i račun. I evo ovako na kraju izgleda moj dolazak iz Lidla. Kao što sam rekla, njihovo pecivo mi je genijalno. Kupila sam i neke punjive baterije 3A, koštale su 400 dinara 4 komada, nemam pojma kakve su, isprobat ćemo ih. Ovo je to čuveno brašno koje kupujem i koje obožavam i naravno namazi sa belim lukom. Uglavnom, račun je bio 1488,84, tako da to je to za sada. I kao što sam rekla, sada je 7 tačno sati uveče, krenula sam u Džambo, da se vidi. Tako da imam u planu svašta nešto da kupim, šta ću naći od svega toga nemam pojma, ali kada dođem kući sve snimam i naravno račun. I završila sam shopping u Džambu, koliko sam para ostavila pokazat ću vam kad dođem kući. U svakom slučaju nešto sam razmišljala da ja baš nisam mnogo normalna i dok ostale žene, što youtuberke, što normalne žene, sve provode vreme u shopping centrima, buticima, ja provodim vreme u Džambu i ostalim prodavnicama za kuću i trošim pare, jel, samo na takve stvari. I ovaj Džambo bi stvarno mogao da počne da me sponzoriše, što bi rekla Lea, jer sam sve pare ostavila kod njih i apsolutno svake nedelje ostavljam neke pare kod njih, tako da Džambo, razmislite o tome. I evo ga, stigla sam iz Džamba. Kao što sam obećala, snimam vam sve šta sam kupila, ali ne znam ništa u detalje, opet kažem zbog nekih videa. U svakom slučaju, potrošila sam 3543,91 dinara i kao što rekao Džambo, molim da me sponzorišete u buduće. I evo mene, danas je petak. U Beogradu sam i dalje kod mojih roditelja i danas ne planiram apsolutno nigde da idem, što znači nema šopinga, odnosno nema trošenja para. U svakom slučaju, današnji dan sam započela u ovoj ljuljašci na terasi, da je vidite. Uz kaficu naravno i planiram da današnji dan bukvalno možda i ceo provedem na ovoj terasi, uglavnom da malo se posvetim mojoj porodici, malo mojoj mami koji uvijek kuka kako me nikada nema kada dođem, uvijek samo negdje gledam da pobegnem. Trebalo bi danas da dođe i moja najstarija sestra Violeta, tako da bi današnji dan trebao da bude jedan miran, divan porodični dan i što je najvažnije, besplatan. I subota je,
Ja sam u Beogradu, u svakom slučaju jednom nedeljno mama naručuje od jedne žene neke domaće proizvode, naravno koje ja kupujem. I to su uglavnom mleko, jaja, sir i kefir koji obožavam, nekada i nešto od povrća. U svakom slučaju ono što sam danas poručila jesu 2 litra mleka, 10 jaja, 2 litra kefira, pola kilograma sira i bijeli luk, one je glavice, 5 glavica tačno, i račun me je za to izašao tačno 1020 dinara. Naravno ne mogu da vam to slikam, zato što račun na pijaci ne dobijate, već sam ovako dala pare. Sada idem kod moje najstarije sestre Violete, tamo ću da ručam, a potom se vraćam kući za Novi Sad. Večera ćemo proizvode koje sam sad nabrojala da imam. Jedino što ću da napravim jeste još hleb u mojoj pekari sa brašnom, za koje sam vam rekla da je najbolji na svetu, to je on iz Lidla. I to bi bilo to što se tiče današnjeg mog šopinga, odnosno trošenja para. Tako da, znači, sve ukupno 1020 dinara. I nedelja je. Kući sam došla u Novi Sad, upravo sam se vratila iz hipermarketa i sada ću vam pokazati šta sam kupila i koliko sam platila. I evo šta sam kupila. Znači, mleveno meso pola kile, neke pečenice, cherry paradise, sir na listiće, hleb, tost, narezani ovako već šampinjoni, Fićin omiljeni keks, 2 kutije i šargarepe, nemam pojma ni tačno koliko ima. U svakom slučaju, da vidimo račun, sve ukupno je bilo 1461 dinar. E sad da napomenem, nisam kupovala voće, da ne pitate kako vi ne jedete voće, zato što voće dobijam iz jednog sela, znači dobijamo ga besplatno, i to breskve, šljive, kajsije, šta god ima trenutno, da kažem, sezonski. Inače mi voće jako, jako puno jedemo i znate da ja pravim one smutije i tu mi odlazi jako, jako puno voća i uopšte jedemo ga preko dana. Tako da kada kupujem voće, bukvalno dnevno nekad na voće potrošim i 2000 dinara bez preterivanja, pogotovo ako kupujemo i dinju i lubenicu, jer kažem, apsolutni manijaci smo za voće. Tako da eto, pošćena sam bar bila kupovine voća za ovu nedelju, tako da moj račun bi bio mnogo, mnogo veći. I ponedeljak je. Skoro sam ispunila, da kažem, ovaj video sa ovom nedeljom. U svakom slučaju idem sada do prodavnice da kupim šta mi je potrebno danas za ručak. Možda kupim nešto i što mi je potrebno sutra. U svakom slučaju slikavam sve i naravno račun. I evo je današnja kupovina, nije bila velika, u svakom slučaju u zdravoj hrani kupila sam hladno ceđeno suncokretovo ulje, paradajz, limun, mladi luk i tikvica. I idemo redom. Ovo voće i povrće izašlo me je 293,22 dinara, a ulje, kao što vidimo, 235. Kose, da se vidimo, lepo kose. I danas je posljednji dan mog videa, utorak. Završavam ga sa odlaskom kod mog omiljenog frizera Zvonka. Juhu! Ne, najozbiljnije, najbolji čovjek, odnosno frizer na svetu, za čovjeka ne znamo. Šalim se, to će morati da pitamo neke druge. Ali, savršen je kao frizer i kao što vidite, farbala sam se i šišala. I Zvonko, reci koliko će ovo da me košta. Ovo će da košta 3000. Eto. Eto, ljudi moji, 3000 dinara, znači završeno danas. Ova nedelja konačno se završila i moji troškovi i ja vam sabiram sve na kraju koliko sam potrošila za ovu nedelju dana. Čujemo se uskoro. I tačno posle nedelju dana mog eksperimenta ja sam ostala šokirana, ali zaista sam ostala šokirana. Jer ovu cifru, odnosno sumu, nisam očekivala. Znači, apsolutno savrala sam sve račune što sam trošila, čak sam ih i ostavila prvi put u životu, apsolutno sve. I moj račun ukupni jeste 16.613 dinara. Kažem, zaista da sam šokirana, nisam ni u snu mislila da potrošim ove pare za jednu nedelju dana, ali kao što sam vam rekla, recimo frizer mi je bio više nego
inače i eto svaka druga nedelja mi je možda manje kada ne odem u Beograd i ne trošim tako na neke stvari, mada opet za potrebe videa nešto trošim više nego što bi inače. U svakom slučaju, na svu moju šokiranost, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da mi pišete u komentarima vaše iskustvo, koliko vi zapravo trošite, na šta trošite. I da mi pišete naravno i šta želite dalje da vam snimam, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu.